Ты, стебре люди, Ева нас ponovo u Serbian Games BL. Danas ćemo igrati jednu vrlo zanimljivu igricu. O čemu se radi, ljudi moji? Kao što vidite, mi se nalazimo u jednom prelepom baru. Što se tiče grafike, znači grafika je poput Minecrafta, nema ništa oblo. Znači sve ovako kockasto, znači stolice, stolovi, čaše, glave, znači sve kockasto. Pogledajte kako izgleda ovaj dečko. Lepa ti ta kockasta glava, brate, ali ne znam, kad bi izaš ovako na ulicu, kad bi te vidjeli ljudi, nemam pojma šta bi ti postavili onako kao prvo pitanje. Verovatno, brate, da ti čala nisu zvali Branko Kockice, ali nešto tako slično. Al sad lupam, ljudi moji. Idemo malo da se prošetamo kroz ovaj lokal da vidimo šta se ovdje događa. Ovdje ljudi igraju bilijar. Ovaj dečko pije piće. Da vidimo svi ovi momci šta rade. A što ti okrećeš glavu, bre? Šta me gledaš? Hoćeš batina, a? Pa stani, ovo je bar, brate. Vi pijete pivo ovdje. Ovdje ima i pijanica, brate. Možda neko hoće da se bije sa mnom. Šta to pijete, brate? Nešto zeleno. Šta li je ovo? Neka šljiva, brate, ili nešto tako slično. Znači, ovdje se pije rakija, pivo i tako dalje, ljudi moji. Svi me gledaju nešto popreko. Nemam pojma šta se događa. Šta je fora u ovoj igrici? Fora je u tome, ljudi moji, da započnemo frku u ovom baru i da krenemo da se borimo protiv svih ljudi i treba da ostanemo zadnji unutra da bi prešli level. To će biti vrlo zanimljivo. Inače, što se tiče igrice, uopšte nije laka. Malo pre sam igrao, bio sam se s ovim ljudima i onako nisam prešao prvi level. Iskreno želim to da uradim sa vama. Znači, dosta je teško kad izađu neki bokseri, kuvari i tako dalje sa nekim mačevima. Što se tiče ove igrice, ako želite još epizoda, obavezno bacite like na ovu prvu epizodu. Nadam se da će vam se svidjeti igrica. Meni je onako zanimljiva, a kad je meni nešto zanimljivo i vama je, pošto tako ono prenosim kroz video, kad je meni nešto lepo, dok gledam, igram i ljudima je zabavno. Pa ajmo, ljudi moji, da krenemo. Čekaj, kao prvo, ajde malo da prošetam ovuda, samo da vidim gdje ja to mogu da bežim. Okej, tamo su neka vrata. Čekaj, gore imamo stepenice. Čekaj, a šta se događa ovdje? Ovdje laguje, brate. Treba da idemo malo desno, jel tako? Okej, poslije kad me najuri Marva ovuda, ići ćemo desno da slučajno ne bi stali dole, pa da me neko flašom udari u glavu. Okej, tu imamo neka vrata, također tu možemo ući. Ovdje su neki momci koji gledaju onako iz neke ptičije perspektive. Stani, i tebi je ćale Branko Kockica. Šali se, ljudi, malo, stani, šta ovaj pije? Pa ovdje su svi pijani. Ljudi moji, ovdje kad krene lom, to će da bude haos, pa ajmo da pokrenemo lom. Čekaj, kao prvo, samo da vidim, ovdje mogu da udaram nogom, to je mnogo jak udarac, to ću koristiti onako u borbama baš, mogu ovako da stavim ruke, da se branim i mogu da udaram pesnicama, ali vrlo bitna stvar je da mogu da uzimam stolice i predmete ovako, da gađam ljude i da ih udaram sa tim istim predmetima. Tako da, ljudi moji, ajmo da krenemo. Kao prvo, ajde, uzet ćemo jednu stolicu u ruke i bacit ćemo ovom čovjeku u glavu. Kreće frka, ljudi moji. Sad će cijela kafana da se bije. Ovaj će mene kao prvo da juri, pošto sam prvo njega zatego. Idemo, jedan. Ma vaši Geri, kako se već zove ovo kad udara sa nogom. Okej, neki štap. A! Šta bi, čoveče? A! Udri ga! Njega, bre, udri. Okej, ljudi moji. Idemo, noga. Jao, kako sam ga udario po sred face. Dođi vamo. Joj, ovo sa leđa. Ovo volim, ljudi moji. Uzao sam flašu. Brate, kako je puklo. Beži, bre. Beži od mene. Inače, ljudi moji, moramo sve ljude ubiti ovdje da bi prešli level, što će biti jako, jako teško. Ali se nada da ćemo uspjeti. Kako sam ovog duno. Okej. Ubili smo dvojicu. Idemo dalje. Uzimamo stolicu, pošto dosta ljudi već želi onako da me bije. Ali nemam pojma zašto, brate, svi jure mene. Nemam pojma šta sam svima skrivio, brate. Okej, idemo sa leđa. Ovo je bio dvostruki udarac. Brate, okej, idemo sa leđa. Idemo, ljudi moji. Znači, cijela kafana mene juri, brate. Nemam pojma šta sam skrivio ljudima. Jeste da sam započeo ovu frku. Možda je zbog toga, brate. I ajmo gore da se prošetam. Vidim šta se radi ovdje. Okej, ovdje su frke. Udri ga, udri ga. Ne moram sve sam ja, brate. Dođi vamo. Odi vamo. Odi vamo. Jao, brate, posred face. Idemo. Ovdje će bude gužva. Jo, kakav skok, brate. E, nož. Jao, brate, gled sad ovo. Uhu! Brate, dođi vamo. Da ti isječem ko salamu. Jao.
Jao, brate, pa ovaj nož ubija. Kao zmaj, nadam se da će trajati dugo. Da li je moguće ovo? 3 u 1, ljudi moji. 3 u 1. Ubio sam 3 čoveka odjednom. E, ovi već imaju neke štapove duže, tako da... Ne znam šta da radim. O, beži, beži, brate. Ovaj dečko ima dug štap. Ok, super. Njih ćemo morati, ljudi moji, nekako da skinemo sa stolicama. Da ih gađamo ovako sa stolicama. Moramo onako... Malo da smislimo neku taktiku za njih, pošto su opasni, imaju duge štapove. I nećemo moći onako lako da ih dohvatimo. Ne, stolicom! Jel me udari ovaj? Lezi tamo, idi u WC. Čekaj, imamo jednu šoljicu za kafu ovde. Ide šoljica u glavu. Beži bre tamo! Beži bre tamo! Okej, čekaj, ajde malo pesnicu onda probamo. Inače, pesnica je onako mnogo slaba. E, sad imamo nešto. Okej, idemo ljudi moji. Malo da ih pošaljemo na njihova prelepa dupeta. Odi vamo. Okej, 2 u 1. Ovo najviše volim, brate. Kad bude 2 u 1. Okej, dođi vamo, dođi vamo. E, vidio sam tamo štap, brate, za bilijar. To moram da uzmem. Da probam kako je biti sa njim. Idemo, ljudi moji, stolice. Znači, moramo ovako u krug bežati, pošto je dosta, dosta ljudi. Što se tiče ovog benda, on i dalje svira. Ali ajde da pokrenemo i taj bend, brate. Ne želimo oni, brate, tako da se sprdaju dok je cela onako kafana u tuči. Ne može, brate, muzika da svira, a mi ovdje da se bijemo. Čekaj, daj mi štap. Jao, nisam uzeo štap. Dođi vamo, pa gdje juriš mene? Dođi vamo. Stani, pa kreni, bre. Pa vidiš da hoću da te udarim. Čekaj, dođi, dođi, dođi. Dođi, dođi, dođi. Juj, koliko ih je, brate. Koliko ih je, beži. Jao, kako sam ga posadio tamo. Pa sviraj sad. Dođi vamo, ajde, gde su? Opa, Đurđo, gde ste bre? Gde ste bre, ljudi? Odite vamo, gde si bre? Čoveče, gde si bre, čoveče? Pa gde si? E, kako je ovaj jači od ovog? Kako ovaj... Kako je ovaj istrpio udarac? Čekaj, moram dole, ljudi moji, da skočim. Inače, ovdje je velika fora na ovoj mapi da skočite dole, pošto... Ovi ljudi neće da skoče dole i tako možete onako da ih izradite vrlo lagano. Okej, dođi vamo, nesrećo. Dođi vamo, daj mi stolicu. Uzeo sam flašicu. Au, pa flaša, brate, odjednom skida čoveka. Okej, šta se to čulo, bre? Šta se to čulo? Okej, ljudi moji, oni me još nisu pipnuli, tako da... Ova epizoda izgleda da ide kako treba. Nadam se da ću u ovoj epizodi preći ovaj prvi level i da ćemo otići na level broj 2. Okej, gdje si ti sa stolicom, gdje se zalećeš, bre? Ja sam Chuck Norris. Znaš li ti da je moj čale Chuck Norris, bre? Znaš li ti? Dođi vamo, Chuck Norris je samo jak u filmovima, a inače ovako uživo ko zna. Dođi vamo, dođi vamo. Dođi vamo, brate. Pa ove stolice razbijaju, čekaj. Dođi na nonu vamo. Dođi vamo. Jean-Claude Van Damme. Okej, idemo gore. Ovdje opšta tuča, čekaj. Ovaj mi je usput. Okej, kako sam ga prosao, brate. Izvini, brate, ali bio si usput. Znači, morao sam, čekaj. E, ali brate, on nije crko totalno. Jao, brate, ovog sam omašio. Okej, ljudi, malo da odmorim ovdje na prvom spratu. Jer... Nas čeka veliki problem, kao što vidite. Okej, da li sam ubio ovog? E, gledaj sad ovu foru. Možete ovo da iskoristite, da odlete u vazduh. Znači, to dobijate ponekad. Također, možemo dobiti još neke moći. Možemo, na primjer, da zaledimo vreme ili tako nešto. Nadam se da ćemo i to dobiti u ovoj epizodi, da vam pokažem kako to izgleda. Inače, nemam pojma zašto nekad dobijemo to, zašto nekad ne. Znači, nemam pojma, brate, kao da nema pravilo. To možete dobiti onako čisto iz zezanja, a možete dobiti onako po nekoj zasluzi. Au, brate, pa ovaj štap valja, čekaj. Stani, ovaj štap, brate, stani, momci, ti si ona loptica za bilijar. Okej, nadam se da nisi crna. Au, puče štap. Ajmo, momci, ajmo, djevojke, dođite na novu stolicu. Dođi vamo, dođi vamo, dođi ti, ti, ti. Ti, šuntavi, dođi vamo. Ti, okej, brate, a zašto su ovako loše stolice? Pa ljudi moji, ovo su kineske stolice. Ne vrede ništa, gdje si ti krenuo sa flašom, brate? Pa gdje ćeš
Čekaj, šta je ovo? Gledaj sad ovo. Ej, jel vam se sviđa ova muzika? Ljudi moji, naučio sam da sviram gitaru uz ovu igricu. Čekaj. Dođi vamo. Čekaj, brate, samo je fora da mi neko ne naiđe sa leđa. Kako je ovaj otišao tamo? Šta radite, bre? Alo, bre, šta radite to? Šali se, ljudi. Okej, idemo jedan My Gary. Ćao, momci, kako ste? Jeste vi muzičari? Čekaj, moram da bežim odavde. Uzimam novu stolicu. I ciljamo novog čoveka. Tebe ciljamo, brate. Tebe ciljamo. Okej, ja mislim da je ovaj mrtav. Čekaj, valjalo bi sad da se popenjemo gore na drugi sprat. Zato što ovdje previše ljudi. Uzmi tu šipku, molim te. Okej, ovo je stolica. Stolicu. Pa uzmi je, bre. Uzmi stolicu. Kako je ovo jako ovako? Dođi vamo. Pa treba u glavu da ga pogodiš, Serbijane. Da bi pao dole. Ko žaba neka. Štap. Okej. Ne. Dođi vamo. Ajmo, momci, ajmo, djevojke, silaste dole. E, a šta mislite, kako vi možete mene dohvatiti, a? Gle goveda! Pa ovo je fora, ljudi moji, ovdje mogu da stojim ceo dan, brate. Čekaj. Idemo jedan skok. Idemo, inače, brzo trčite na shift. Okej. Begaj. Brate, pogledajte kako izgleda sad ovaj bar. Kao što sam rekao na početku klipa, ovaj bar neće izgledati ovako lepo posle ove epizode. Okej, opet imamo ovo. Što je vrlo dobra stvar. Bar je postao crven, ljudi moji. Inače, tako se i zove igrica. Obojte ovo mesto ili ti ovaj grad u crvenu boju. Mada bolje reći mesto, pošto je grad city. Idemo, kakav pogodak. Stani, bre. Odi vamo, ajde pesnicom. Pa ovaj udar je svog prijatelja. Odi vamo, ajde pesnicom. Sad sam se opustio, ljudi moji. Dođite vamo. A znate li vi da sam ja vežbao kod Mike Tysona? Da! Kako, brate, udara ova noga, znači. Ovo, ljudi moji, osjeti moj kineski John. Okej, ljudi moji, dođi vamo. Kineske patike! Odi vamo. Ajde vamo. Odi vamo, krošej. Krošej, sine. Pazi sad ovaj skill u ovoj igrici. Pa možete li da me taknete? Ovog sam, ljudi moji, ubio. Idemo dalje. Stani, šta ima po podu? Ajde da vidimo, ljudi moji, da uzmemo, na primjer, belu kuglu. I da pokušamo sa belom kuglom nekoga da udaramo u glavu. Ovog sam udario u obraz. Dođi vamo. Dođi vamo, ti... sa stolicom. Ko ti rekao, mučki, da se biješ? Jeli, bre? Jesu ti ispali svi zubi? Ajde, bre. Ow! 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 Jel me to udario? Jesi ti to mene udario? Dođi vamo. Dođi na nogu. Tako je, dječko. Ima li još ko? Ima li koga? Ima li koga? Ima li koga? Znate li vi ko je došao u ovaj kafić, brate? Meni je Ćale, Chuck Norris, a trener Mike Tyson. Da li vi znate to? Čekaj, ovdje je frka također. Brate, ovo je bilo mučki, ljudi moji. Ovo je bilo mučki od pozadi. Ajde. Da vidim, brate, tu krv. Ovo kao, brate, neke lubenice da... Okej, dobro. Okej, beži. Okej, ja mislim da su ovi... oživeli. Brate, što me čopi ovaj. A? Odi. Odi jedan na jedan. Kak se uhvati za nos. Dođi malo. Brate, ovaj uzeo nešto oštro. Pa dolađi vamo. Ajmo, momci. Odi na pesnaju. Odi ti. Okej, šta je ovaj uzeo, brate? Uzeo nešto u ruku. Čekaj, pa ne možeš ti nešto da imaš u ruci. A ja da nemam. Čekaj. Ajde, uzmi to. Udri ga. Gotovo je. Brate, pa koliko ih ima ovdje? Ja mislim da ih ima oko 70 ljudi komada, što je mnogo. Znači, treba baš onako da udaramo ove ljude da bi uspjeli onako da ih sredimo. Čekaj, ajde na drugi sprat da odem. Čekaj, ja mogu da uzmem ovu letvu? Letvu ne mogu da uzmem. A stani, ovo razbijeno staklo. Okej, to će mi trebati.
Zato što na drugom spratu imamo opasne momke, kao što vidite one gore. Ajde, čekaj da vidimo gore, da odemo, da vidimo šta možemo ovdje uraditi. Ok, dobro. Napravili smo i tu problem. Ok, dobro. Dođi vamo. Dođi. Ok, ti si mrtav. Daj stolicu. Daj stolicu u glavu. Tako je. Idemo dalje. Ajmo, momci. Šta se događa s ovim mjestom, ljudi moji? Nemam nija pojma. Ok, jesu to stigli kuvari? A kako ga složi, brate? Kako trčiš tako naivno, brate? Ok, idemo dole. Ajde, flašica. Ok, dođite na mlijeko. Dođite na mlijeko. Evo ih kuvari, ljudi moji. E, oni su opasni. Oni nose, brate, neke opasne nožiće ili ti satare. Ja mislim da su satare u pitanju. I kad vas udare, dosta onako skidaju energije, a vi morate onako baš da budete oprezni sa njima, zato što su nekako jači u duelu, što se kaže fudbalski. Znači, onako morate više puta da ih udarite da bi uspjeli da ih ubijete. Ok, i treba neki bokser, ja mislim, da se pojavi. Tako piše u opisu igrice. I kažu da je taj bokser onako bukvalno kao neki šef ovog dela. Znači, njega morate da udarite jedno 10 puta da bi on vrisnuo. Čekaj, uzeo sam zelenu kuglu. Zelena kugla u glavu. Ok, idemo dalje. Dođi vamo. Ok, a daj mi to, brate. Daj mi to. Čekaj, uzmi. Pa uzmi. Pa čoveče, kako nisam uzeo onu sataricu? Čekaj, ovdje imaju neke flaše. Gle sad ovo. Pap! Udari flaša u glavu. Idemo sad. Sad je, brate, ovo oštro. Ok, šta smo dobili to? Gle sad ovo. Ok, sad imamo moć, ljudi moji. Ovo je bukvalno kao neki Matrix, znači usporeno. Da li ih ima još? Zašto sam iskoristio ovu moć? Trebao sam ovo da čuvam. Nisam vidio koliko imam protivnika. Ovo inače traje, ja mislim, još 10 sekundi. Možete ovako ići sporo, udarati ljude. I kad ih udarite jednom, odmah padaju na patos i odmah su mrtvi. Idemo, ljudi moji, da uzmemo stolicu. Idemo na drugi sprat, da vidimo šta se ovdje događa. Ok. Ok, neko je od pozadi. Neko je od pozadi. Jao, brate, evo ih kuvari. Kuvare, brate, skuvaj mi neku supu. Ali da bude, brate, neka kvaliteta supa. Nemoj mi neke supe od 12 dinara. Daj mi neku supu, bre, od 70 dinara. Ona što ima knedle, brate, nemoj. E, ok, neka šipka. Šipka, šipka, šipka. Opa. Opa. Šipka style. Opa, šipka style. Brate, spala mi energija, ljudi moji. Još malo energije imamo. Čekaj, čekaj, koliko ljudi još ostalo ovdje? Ovo je sad postalo napeto. Malo sam se opustio, ljudi moji. Okej, da li je to satara? Sada imamo sataru, dođite vamo. Brate, stani. Nisam gubio iz prve. Pa šta je ova satara? Pa stani, kao imam sataru. Pa kakav je ovo satara? Ne može iz prve da ubije čoveka. Okej, dobro. Idemo, ljudi moji. Okej, moramo biti jako oprezni, zato što je došlo novo društvance. Nemam pojma dakle izbijaju više ovi likovi. I koliko treba još ljudi da ubijem da bi prešao ovaj level. Što se tiče levela, uopšte nisu laki i nisu onako kratki. Znači, morate igrati jedno 20 minuta da bi prešli level. Čekaj. Ok, nemam pojma zašto si ti stao tu. Ali nebitno je. Naišao si na pravoga ninđu. Brate, ova ima neku sataru. Nemoj, brate, pa nisam ti ja ništa kriv. Čekaj, samo sam razbio pola kafane. Pola kafane. Kako ide ona pesma? Pola kafane sam popio zbog tebe. Zbog tebe. Pogodio sam ga, brate, u glavu i ništa mu se nije desilo. Čekaj, ovdje imamo neku kuglu. Uzmi kuglu. Kugla men. Ok, gađa ga u glavu. U glavu, brate. Kako ima tvrdu glavu? Ovo neki bosanac, bre. Čekaj. Ljudi moji, uzmi stolicu. Šta se događa, brate? Gitare sviraju, gitare. Gitare sviraju! Koliko sam ubio ljudi? 59! I ljudi moji, moramo iz početka. Krećemo, ljudi moji, iz početka. Nisam uspio da pređem ovaj level.
Samo zato što nisam pazio. Zašto sam takvog uvedao? Ajde da pokušam onako da odradim ovaj level malo brže. Izgleda da imamo još 9 ljudi, jel tako? A stani, jel među njima i bokser ovaj? Brate, šta je bokseru? Bokser, dođi mamo! Odi mamo, Vitali Kličko! Kličko! Ne! Krećemo ljudi moji po treći put da pokušam onako da sredim ovu marvu. Pokušat ću onako sam da ih sredim, da dođemo do posljednjih 10 ljudi i onda nastavljamo da ne bi klip bio sat vremena. Krećemo! Nastavljamo dalje ljudi moji, ostalo je još 8 ljudi, tako da spremite se za fight, još 8 ljudi je ostalo samo. Bićemo onako jako oprezni zato što nam je ostalo malo energije, tačnije samo jednom neko da nas udari i bit ćemo mrtvi. Moramo biti jako oprezni. Ok, ovdje su trojica. Ovdje su trojica, daj mi neku flašu. Ok, super. Tako je, još 7 ljudi. Moramo preći ovaj level, ljudi moji, moramo preći ovaj level. Ništa nismo uradili ako danas ne pređemo ovaj level. Ok, tu je i bokser. Super. Ok, udarimo i tebe usput. Ok, gdje je bokser, bre? Čekaj, samo bokser da mene dohvati. Mislim, mene kogoda dohvati sad. Ja sam nadrljao, ali bokser pogotovo zato što od njega nema bežanja. Znači, bukvalno je mnogo jak lik i nećemo nikako uspjeti onako da se izborimo protiv njega. Ok, još 6 ljudi, ali zapamtite ljudi moji, dobro, ne sme niko da me pipne. Biće velikih problema, ali nadam se da ćemo uspjeti. Ajmo ljudi, frka besplata, ok, vas trojica. Ok, dobro. Beži vamo. Nadam se ljudi moji da ću uspjeti danas da pređem ovaj level. Uopšte nije lako, ali nadam se da ću uspjeti. Pogodio sam boksera pravo u glavu. Evo još jedna u glavu. Pa da li je moguće da nisam toliko precizan što se tiče ovih stvari? Idemo, gdje je bokser? Gdje je bokser? On je najbitniji lik ovdje. Njega onako kad sredimo, bukvalno smo sredili sve, tako da gađat ćemo onako direkt u njega. Ali ako najđu i drugi, nebitno je, gađat ćemo i njih, tako da nećemo nikog onako milovati. Jer mi danas moramo preći ovaj level, inače ja sam se baš namučio. Ovo je treći put da igram ovaj level i nadam se da ću konačno uspjeti. Dođem vam u bokseru. A boksera, brate, ne možete da prevrnete. Pa ne znam, brate, da imam neki valjak da ga pogodim sa njim u glavu, možda bi mu se nešto desilo. Inače ovako, sa ovim stvarima, ma ništa, brate. A gledaj likovi kako padaju, brate. Oni samo ih jednom pogodite stolicom i već su mrtvi. Znači još 5 ljudi, ok, super. Plus bokser. Idemo bokseru, crkni već jednom. A koji put udaram boksera, brate? Koji put udaram boksera? Okej, a boksera ne mogu da dignem, a? Daj neku stolicu, daj neku stolicu. Ne smijem protiv boksera da prilazim. Čekaj, dođi vamo. Dođi vamo, ljubite. Čekaj, Serbijan. Daj neku kuglu, daj neku kuglu. Sad ću ja jedno oko, ljudi moji, da mu zatvorim. Čekaj, jedno oko mora da bude zatvoreno. Okej, ovo je pogodak. Čistu zube. Drugi pogodak. Idemo, glupi bokser. Jeste da si jak, ali si glup, juriš me ovdje u krug oko ovog stola i ja te pogađam u glavu. A ne znaš da uzmeš ove kugle i ti mene da gađaš. Čekaj, idemo gore. Ovo je rizično, ljudi moji, malo sam se onako sprdao ovdje. A pred kraje šema, tako da ovoga puta ne želim onako da propustim ovo što imam. Želim konačno da završim ovaj level i da možemo da idemo dalje. Ok, ali stani, samo je bokser ostao, brate. Gdje su ostali ljudi? Bokseru, silazi dole. Dolazi vamo, dolazi vamo. Kako ga u rame pogodiš? Čekaj, daj neku stolicu, daj neku stolicu. Sreća moja, pa sam brži od njega, brate. Da nisam brži, već bi odavno onako nadrljao. Ok, dođi, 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 dođi. Evo ti još jedna u glavu. Brate, ne smijem da mu priđem. Ne smijem da mu priđem zato što će verovatno da me porazi. Ali čekaj, brate, moram naći neku veću stvar onako da ga pogodim, brate, jer sa ovim kuglama ništa ne mogu. Znači, bukvalno mora da bude neki tanjer, palica, stolica ili nešto tako slično. Evo još stolica. Ok. Dobre!
Ubili smo boksera, još troje ljudi je ostalo, brate, a gdje su ti ljudi? Gdje je bokser? Čoveče, gdje su ti ljudi, gdje su ti ljudi? Čekaj, možda su negdje po ovim vratima. Okej, dobar dan. Ima li koga? Ljudi, izađite, treba da pređem level. Čekaj, gdje još mogu naći ljude? Okej, tu nema ništa, ali ljudi moji, zapamtite, dobro. Ne sme niko da me pipne ni jednom da bi prešli ovaj level. Okej, ovdje nema ljudi, brate. Pa gdje su ti ljudi, brate? Treba još troje ljudi da ubijem. A nema ih. Stani, da nisu ovdje u WC-u negdje. Stani, stani, stani. A, tu ste. Okej, čao ljudi. Ajde, pojurite me, bre. Tu ste, ptice moje. Čekaj, evo jedna flaša u glavu. Okej, još dvojica. Pa ovo ako ne pređemo, ljudi moji, stvarno će biti bruka. Siđi dole. E, čekaj, bre. Pa oni si bio međusobno. Čekaj, da li da ih pustim? Ili ja da priđem onako sa leđa da pripomognem. A šta mislite, ljudi moji? Pop, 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 pop. Uzmi to. Uzmi to sa poda, čoveče. Stolica. Okej. Vugla. Još jedan, brate. E, ljudi moji. Sad neću da se sprdam. Znači, neću da se sprdam. Ima da bežim ovako levo desno, da uzimam stvari i da ga gađam. Znači, neću da mu prilazim uopšte. Okej, vidio sam ovdje baš puno stolica. Možda bi te stolice mogle da mi pomognu da konačno pređem ovaj level. Level... Ba čoveče, kako si se izbakao? Da li je moguće? Brate, dođi vamo. Dođi vamo, molim te. Pa, želim da završim ovaj level. Brate, sad će neki lik da bude mnogo jak. Nula, ljudi moji. Konačno smo prešli ovaj level. Šta se događa? Ovdje se stvorilo nešto plavo. Vjerovatno treba tu da stanemo. Okej. Idi u sljedeći level. Jedva smo, ljudi moji, ubili 78 ljudi. Bilo je onako vrlo teško, ali na kraju smo uspjeli. Idemo. Ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao!